Možeš. Či ustaješ? Ma mogu da... Čekaj. Da dođemo oko tebe. Šta ti? A brate, vidiš da je Miksi došla, brate, kod tebe? Pa bilo je juče, šta? Svratim joj ponekad. Kaj ćemo da se spremamo za lice? Svratim joj. A ljubomoram da lice. Ko? Pa ne, a pitam, je li ljubomoran uopšte? Ne, za lice ne. Ne, možda je kod mene. Samo agregati. Stigla je Miksi, stigla je brat Zolander. Znači vidi, sad ste me digli, vrate, znači sad ću ja da udaram. Digli smo mnogi ovdje kad smo ušli. Nećeš malo sam pempeja, očuvajte, brate. Evo, brate. Dobro. Mnoge smo digli kad smo ušli. Šta? Znači, Boki... Gledajmo zajedno, brate. A ti, ja ti sad moram nešto reći. Ne vezi što je Miljana tu. Ne vidim te da ti... malo tu gledaš drugačije i tu Marija i tu, znaš. Da ti nešto, brate, tvoje objasni. Ne vezi što ona tu, ja bi tu rekao i... da je, ne znam ko tu. Ne postoji jedan poslušan se Mariji nikakva verbalna komunikacija sa mnom. A udar na tebe je udar i na mene. Vidjet ćeš Boki. Samim tim sam ti sve rekao. 1%. Znaš kad znači 1%? Ima što se. Tako da udar na tebe je udar i na mene. Ja mislim da neće. Ja ću čakaj, ja sam neko i nju. Ja... Boki, ja si gledao ti svađe za lečno ja, ti izbraš... Nisam bio sam uzavljeno. Brate, pusti sve šta je bilo. Ja sam uvijek, ja ti kažem sad. Da li si ti normalan? Pa Marija nije ja. Marija nema nikakve emocije prema tebi. Jel vidimo da se plačem?